Ne, ja sam uvek mislila da posle Bjanke ništa bolje u životu ne može da se dogodi. To je čista patologija, ja to priznajem. I sada nikad nisam žalila i nekako mi je tačno naša zajednica sve što mi u životu treba. Možda bi neko bio viška, pohvalio bi. Ali da se desilo, naravno, uživala bi u tome. Kažem vam, mislim da ako ja umem sebe da pohvalim, retko sebe hvalim. Prestani da se češeš, kvariš šminku.